Jeste velika čast samim tim što smo se, kao što je i profesor gospodin Filipović rekao, skupili ovde, jer jel ti imamo povodu za to? Da. Vrlo je velika čast što se sve ovo desilo, pre svega jel te što je pozorište Pirot dobilo toliko nagrada, kao mislim svi zajedno, ovo su zajedničke nagrade, ovde nema pojedinačnih nagrada. Tako da je pre svega veliko zadovoljstvo što smo otišli na festival, što smo upoznali neke ljudi, imali prilike da učestvujemo na tako jednom prestižnom festivalu koji za sebe ima veoma, veoma jaku tradiciju i veoma je kvalitetna ta tradicija. Tako da Mali princ jeste dobio te nagrade i nadamo se da će ih biti još. U obrazloženju žirija je napisano pre svega za izbor jednostavnih rešenja i za emotivnu potporu. Ali ono što je meni najzanimljivije čitajući obrazloženje za svaku pojedinačnu nagradu je što se u svakom obrazloženju spominje reč istinitost. Kao i za Grand Prix se također spominje istinitost i to je meni onda nešto što mi je zapalo zato što sam izvukao kao jel te, možda zašto su ove silne nagrade, zbog te istinitosti kojom smo uspjeli da unesemo u ovu predstavu. Tako da je, eto, to je, mislim, oni su rekli da je predstava kompaktna, da je tačna, da su elementi predstave jedni sa drugima dobro spojeni, da je to profunkcionisalo. I da je, to je to za što smo se i trudili još i ranije, da predstavu uspemo da prikažemo i za odraslu publiku i za decu, da jednu predstavu različita publika gleda drugim očima. Najbitnija nagrada svakako je Grand Prix nagrada za najbolju predstavu u celini, jer ta nagrada nekako pripada celom pozorištu i svim ljudima koji su učestvovali u toj predstavi i stvarali od računovodstva pa do scene dole. Nagrada stručnog žirija. Da, nagrada stručnog žirija. Mi smo dobili sve nagrade stručnog žirija, u suštini. Ostalo je, da, Deče je dobio druga nagrada. Tako da, to je nekako i meni najbitnija nagrada. Onda nagrada za režiju, što je, opet to možda treba kažem, moja prva nagrada ovako posle akademije, ako mogu da kažem, a opet i prva predstava posle akademije, mi je Mali princ. Tako da se to poklopilo i to je, mislim, značajno je, baš je kao neka, zapravo je jako dobar odgovor na trud, na nešto što smo radili i samo je to, eto, potvrda da se nešto dobro radi. Baš sam ja to tako shvatio. Onda nagrada, glumačka nagrada Marti Keller, o kojoj će ona da kaže malo više, glumačka nagrada Kristini Tomić, o kojoj će ona da kaže malo više, i što smo još uzeli kostime, da, i kostimografija koja, nažalost, žao mi što Milica nije sa nama danas, ali kostimografija koja je stvarno nikog nekako ne ostavlja ravnodušnim. Svi su zapanjeni bili kostimima i što u Pirotu, što u Kraljevu, jer su stvarno nekako, mislim da smo našli kompromis u saradnji sa Milicom između kostima da spojimo ta dva sveta, sveta odraslih i sve dece, kroz kostime. I nešto je jako lepo napisano u obrazloženju, da kako je Milica uspjela da duboko uđe u kostim i da shvati da je zapravo kostim karakterna osobina nekog lika i kako je mnogo objašnjava i pomaže i kako smo to za Grand Prix, ja mislim da piše, uspeli da prikažemo taj svet odraslih zajedno spojeno. Tako da, eto, to su nagrade.